Radovi su počeli u martu mesecu, pomereni su dva put rokovi za završetak, to je zvanična informacija iz Beograda. U toku su uglavnom unutrašnji radovi i nazire se kraj. Ja mislim da je realno da će sve biti do nove godine završeno. Trenutno, dakle, radi se na vodovodu, kanalizaciji, na oko spoljašnjih radova, tu još prestoji još samo deo fasade, a što se unutrašnjih radova tiče, znači elektroinstalacije, vodovod, kanalizacija, keramika, industrijski podovi su negde, ipak je sad to unutra, sad je sve zatvoreno i vremenski uslovi neće na to uticati, tako da najverovatnije do nove godine će biti gotovo. I moram da kažem još nešto, ja moram da čestitam i kolektivu, a posebno đacima i roditeljima, koji su evo već 3 meseca jako strpljivi, podnose tešku i lošu organizaciju, ne samo putovanja kroz školu, da tako nazovem, nego i privremena neka rešenja, a svaka im čast i eto, još jednom želim da ih i na ovaj način pozdravim i da im obećam da će uskoro biti super stvar. Ono što ste sada pomenuli, da je malo poremećena organizacija nastave, ali vi uspevate da funkcionišete bez ikakvih problema, je li tako? Tako je. Svi časovi se drže, neke stvari koje su vezane baš za te nove delovi, rekonstruisane delove radionice, laboratorija, neki časovi se odlažu za drugi deo iz određenih predmeta, tako da neće biti nikakvih problema.